ako mene pitaš šta sam ja sanjala, ja sad malo se šalim, rekao, tu će Kadirov da dođe da vežba svoje. Evo ja sada nevoljno, prvi put nevoljno idem u Francusku. I ove, izađe neka bakica i kaže, ja sam mislila da su te pesme kraće. Kaže, traje pesma 2 sata. Rekao, gospođo, ove, to je više tih pesama. Ona je, kaže, pa ne, to je jedna. Idite Moskvom pa ćete vidjeti ko je zatvorio radnje. Dior nije zatvorio, McDonald's je Kobayagi otišao pa se vratio pod drugim imenom. Parfimerije franske ne zatvaraju, sireve teško hoće da oni kao zatvore 3 dana pa stave neko novo, ljudi se bore. Dobar dan, poštovani gledalci, hvala vam što pratite Equilibrium TV kanal. Moj i vaš današnji gost sa velikim zadovoljstvom jeste profesorka dr. Kamila Aletković, aktivista srpskog rasijanja. Gospođa Aletković, veliko vam hvala. Hvala vama na pozivu, Srđane, dobro vas našla i evo, ja to koristimo da kažemo istinu, zahvaljujući vama, sad su me dosta njih zvali, tako da mi je, drago mi je da sve manje ljude gledaju ova velika, takozvana bivša velika medija, nema više velike, sad su veliki oni koje narod gleda. A pošto mi imamo na vašim kanalima po nekoliko stotina hiljada pregleda, znači da su najveća medija sada vaša medija. Pa evo, recite mi za početak, kako ste vidjeli ovu najnoviju situaciju na Kosovu i koji bi po vama bilo najbolje rješenje cijele te krize? Dole. Ja sam jedno možda od posljednjih, ne volim nikad da počnem tako sa ja, ali evo sad je prilika, ipak ne mogu da govorim. Prvi put ne kažem mi, jer kad govorim o srpskom rasejanju uvek kažem mi. Ali sad moram da kažem ja, jedna dakle od skoro posljednjih koja odlazi na to srpsko Kosovo. Svi ovi, ne govorimo o rasejanju, naše rasejanje bi drage volje otišlo, nego jednostavno to nije ništa organizovano. Što se tiče ovih ljudi koji su u vlasti u Beogradu, u takozvanoj vlasti, jer to nije vlast, to su svega ulajteri, ali oni to misle da je vlast, znači koji su u strukturama, bolje da kažemo, i koji pričaju o Kosovu i Metohiji na takozvani rodoljubiv način, moram da kažem da nikoga od njih dole nisam videla, da niko nije nogu stavio na tu teritoriju, a mogao je, mogli su da pređu granicu, mislim granicu, lažnu granicu, ali to je ovaj uspostavljao koji sedi na Andrićevom vencu, oni su uspostavili tu administrativnu liniju. Dakle, mogli su da dođu, narod dole je mogao da ih vidi, nikog od njih nema. Eventualno postave neki svoj plakat, neku svoju njušku na velikom videu, na velikom, izvinite, bilbordu, ali dole oni ne idu. Oni ne idu u Južnu srpsku pokrajinu, tako da te priče ko je rodoljub, ko je za Kosovo, ko nije, ja sam to rekla i sa stanovišta naše Srpske pravoslavne crkve koju ja poštujem kao instituciju, što ne znači da poštujem svakog sveštenika, pogotovo ne one koji su ugojeni i koji imaju 200 kila i voze Mercedese, ali instituciju Srpske crkve kroz vekove apsolutno poštujem, iako ja pripadam Ruskoj crkvi. Dakle, ja sam to rekla i apropo naše crkve da i oni ako žele da se Kosovo i Metohija spasu, da treba se presele tamo. Ne sede u Beogradu. Nema razloga da Srpska crkva bude u Beogradu. Nema nikakvog razloga, mislim, treba da ima prostorije u Beogradu. Ali ako je ta priča rodoljubiva takva da treba da sačuvamo i tako dalje, onda idite dole. Idite dole, Bečka patrijaršija može lako da se proglasi eksteritorijalnom kao Vatikan, jel, to je naša teritorija. Na kraju krajeva ja sam 2007. godine pisala pismo u ime srpskog rasejanja Ban Ki-moonu. 2007. smo Bečku patrijaršiju proglasili centrom Srba sveta, znači i tražili eksteritorijalnost. I to se sve zna, to je sve zapisano, to sve postoji u tim analima. Znači, ako se zaista bore, neka odu dole pa neka se bore. Znači, dolazimo do zaključka da se malo ko bori. Malo ko se bori, svi pričaju, koriste to za nekakve političke poene. Njih faktički Kosovo, većinu ovde ljudi u tim upravama, u strukturama, Kosovo i Metohija ne interesuju. Ako ih ne interesuju, onda treba da prestanu sa tom igrom moći i sa tim stalnim i permanentnim dogovaranjima sa albanskim pripadnicima, ajde da kažemo vlasti, jer njihova vlast je jača od, nažalost, naše,
pošto imaju veću podršku u svetu, onda treba dakle da prestanu sa dogovorom, jer oni se učestalo dogovaraju da bi pravili zajednički haos dole i žrtvovali ne samo naš srpski narod, nego i njihov. Ljudi i struktura u Beogradu, ja kao što vidite izbegavam da kažem vlast, jer upravo tvrdim da oni nemaju nikakvu vlast, ali mi to tako kažemo, jel, ljudi iz vlasti, se dogovaraju sa albanskim predstavnicima, redovno se dogovaraju kada da naprave haos. I onda narod poveruje da se dole dešava, sad će Oluja, sad će da proteraju, sad će ovo, sad će ono. Verovatno bi to i jedna i druga vlast, po znacima navoda, želela. Jer svi, ja rekla sam ranije da postoji razlika između diktature i tiranije. Diktatori uvode stežu zemlju, ali mogu da urade čak i nešto dobro za neku, ako to traje kratko, jel, godinu dana dok se hapse lopovi itd. Naprimjer, a tirani rade sve obrnuto i uprko svojih naroda. I uvek koriste nesreću protiv svog naroda, bilo da je bombardovanje ili haos neki, građanski rat. To tirani uvek koriste. I ja ovde vidim čistu tiraniju, odnosno prljavu tiraniju. Oni se dogovore dole da naprave haos da bi poplašili Srbe sa severa Kosova i onda na tome dobijaju na poenima patriotizma. Naravno da ruska strana je dala komunike, kako da to je saopštenje, jer ova Marija Zaharova je dala saopštenje, oni moraju jer su oni velika sila i oni prate situaciju na Balkanu i naravno da daju saopštenje, to je sasvim pravoverno što rade. Međutim, oni znaju da haos koji se pravi na Kosovu, na severu Kosova u ovom trenutku, da je to dogovor između struktura u Beogradu i struktura dole, albanske. To je dogovor. I to narod dole zna. Do nedavno su oni verovali da će, ne znam, partija na vlasti da ih spase. I ja kad sam išla dole, često gostujući, ja kad sam išla, videla sam te razne njihove bilborde, ne znam, ova lista, ona lista, znate. Međutim, danas više toga, niko od tih ljudi više njih ne poštuje. Razgovarala sam sa mnogim ljudima, naravno oni koji imaju neki novac koji dobiju iz Beograda, oni to čuvaju i to ja razumem. Međutim, kada pitate običnog čoveka, oni kažu nas je Beograd ostavio. Nas je Beograd ostavio, oni su svesni. Danas su svesni da ih je Beograd ostavio. E sad, nije on njih samo ostavio, nego im pravi probleme. Jer je jako lako da se dvojica tirana dogovore da recimo naprave upad takozvani Albanaca na severu Kosova, da preplaše srpski narod. I da onda jedan i drugi pričaju, ovaj će pričati, evo mi, ovo je naš, evo narode kosovarski, vidite kako smo jaki, a ovaj ovde će reći, eto vidite kako ja štitim i tako dalje, pa jedan i drugi dobijaju na poenima rodoljublja, mada ni jedan i drugi ne štite, nego žrtvuju svoje narode, jer da je ovaj u Beogradu hteo nekoga da zaštiti, on bi to uradio po legalnoj, zna se, 1244 odavno, to nije hteo, no to uopšte neće. Ne interesuje to, njih to ne interesuje. Njih interesuje samo da prave uzburkanu situaciju, da manipulišu te jadne ljude dole i da ih zastrašuju da postoji neki stravičan neprijatelj koji će njih sad sve da oduva, a divna, dobra vlast u Beogradu će da ih spase. To su totalne laži i ruska strana zna da su to laži. Naravno da to uznemiri svaki put ove Srbe na severu Kosova. I ja sam potpuno duhom i dušom sa njima, jer znam da im ni malo nije lako, pogotovo kada čuju nekakve sirene i kad moraju da krenu stavljaju barikade, da ne znam, da ne može se prođe, kad se pravi taj haos koji nikome dole ne odgovara. Ali oni znaju, oni danas znaju da su izmanipulisani i da zapravo ovima u Beogradu nije stalo do njih. Oni to vrlo dobro znaju. Naravno, sad šta je rešenje? Vi ste pitali, to je ovo apropo analize šta se dole dešava, jer mene niko ne može da ubedi da vlast u Beogradu želi njih da zaštiti. Ja znam da ne želi. Ja sam toliko puta prelazila tu administrativnu liniju, dajte ovo, dajte ono, izvadim namerno srpski pasoš, namerno ga izvadim, a uvek nosim i francuski i srpski pasoš i naravno ličnu kartu, ja to uvek ponesem.
Čak sam i karticu Ujedinjenih nacija nosila koju sam imala jer sam nekad kao student radila, pomagala, pa sam sačuvala tu karticu. I ja namjerno dam srpski pasoš, da vidim šta će nam i kaže na toj takozvanoj administrativnoj liniji. Ono što mi kaže, mi ne primamo ovaj pasoš. Ja kažem, zbog čega ga ne primate, uzimate ličnu kartu. Pa pasoš se ne prima. Ja izvadim namjerno francuski pasoš i taj francuski pasoš uzmu. Znate, nema problema s francuskim pasošem gdje god hoćete, šta hoćete, osim što vas naravno reketiraju kad vas te svoja kola, morate stalno nešto da plaćate itd., ali prolaz vam je otvoren. Naš pasoš ne važi. Dobro, sad ćemo da vidimo šta će da u budućnosti da bude. I niko, a ti ljudi na tim administrativnim prelozima su relativno pristojni jer oni ne žele da incidente, oni znaju da smo mi svi, da tu samo treba da se šibica zapali pa da nastane požar, tako da se trude da budu ljubazni i to ureduje sve. Tu nema incidenata jer oni to žele da izbjegnu, znaju da su oni isto tako manipulisani kao i mi. Međutim, misliti da strukture u Beogradu štite narod dole je velika iluzija. To je što se tiče analize. Znači, koji štiti? Niko. Žive sami, ne štiti ih nažalost ni crkva. Crkva da štiti, oni bi svi otišli dole pa rekli, narode, nama mora biti pristup dozvoljen, pa ako i ne bude pristup dozvoljen, onda bi internacionalna takozvana javnost rekla, pa dobro, vi imate prava na tu eksteritorijalnost, ako želite da se premestite i tako dalje. Čuvaju Pećku patrijaršiju, to bi bilo rvanje, ali bi uspeli. Međutim, to isto nikog ne interesuje. Naprotiv, interesuje ih da kupuju stanove po Beogradu, da grade po Beogradu. S Kosovoj, osim manjine naših otaca, kojima stvarno skidam kapu, većinu ne zanima. Većinu ne zanima. Tako da, što ne znaš, opet kažem, poštujem našu crkvu istorijski i arhetipski, ali ovdje ima mnogo, mnogo prodanih ljudi koje ništa ne interesuje. Vidjeli ste da ih ni porodica ne zanima, da uopšte ne otvaraju usta, ništa ne progovaraju. Ja sam zato i prišla Ruskoj crkvi, gdje je moj otac inače išao. Tamo mislim da je situacija malo bolja. S tim što naravno imam kontakt sa pojedincima iz naše crkve, jako dobar, to su pošteni ljudi, ali u većini su dosta konformisti u ovom trenutku. Znači, što se tiče analize, rekla sam, to je analiza. Kad se odgovorim na vaše pitanje šta je dole rešenje, to smo godinama govorili. Ja nisam geopolitikolog i geostrateg, moj suprug je to. On je sudija i istoričar istovremeno i geopolitičar i uvek je govorio i u francuskim medijima, i u italijanskim medijima, i na ruskoj televiziji kad su ga zvali, uvek je govorio da je jedino rešenje zamrznuti konflikt. Znači, do daljnjeg. Istorija to poznaje, i naše geografije to poznaju, i ovo blizu tu Grčka, Kipar, Turska, to ti delovi znaju šta je zamrznuti konflikt, i neki drugi konflikti u svetu, svi apsolutno znaju šta to znači, i znaju da je to rešenje kada nema dogovora između dvaju strana, dva naroda i tako dalje. I to je od početka bilo jedino rešenje dok se ne promeni odnos snaga na terenu koji se na sreću sada ubrzano menja, odnosno menja će se posle ovog rata nesrećnog na teritoriji Galicije i Ukrajine. Tako da je to je bilo rešenje da se prestane sa tim davanjima, sa ucenama, sa predavanjima, sa prodajom, sa ostavljanjem ljudi. Bilo je vreme da se to zamrze, se kaže stanite, moramo da zamrznemo da bismo izbjegli nesreću i krvoproliće, i to je moglo da funkcioniše. Međutim, oni to nisu hteli. Oni su strukture u Beogradu su htjele da što pre reše problem Kosova, zato što su dobili novac za to. Čak i pozicija i opozicija to želi. Svi žele da Kosovo izađe iz, da kažem, teritorijalnog koncipiranja srpske države, da bi kad dođu na vlast rekli gotovo, mi nismo za to krivi, više nemamo taj problem. Znate, to vidite, da to i opozicija želi, i njima je svima to, i poziciji i opoziciji tu su ujedinjeni, to im je cilj da se oslobode tog kamena oko vrata, za njih je Kosovo kamen oko vrata. Pri tome oni pričaju samo o tim ko je tamo brojni, da li su brojni Albanci ili Srbi,
a niko ne priča šta je to finansijski za Srbiju kad vam odu rude, kad vam odu, znate, to kao da vam neko ukrao novčanik iz džepa, mislim. Mi samo pričamo o brojčanoj, o ne znam, natalitetu i o broju. A niko ne govori da je to pljačka. Uzgred bude rečeno, i kad je taj broj u pitanju, ja sam svedok da Albanci napuštaju, beže odande, ja sam ih videla u zapadnoj Evropi, oni, znate, njima je muka svega više i većina njih želi da živi bolje. I boga mi, u Francusku dolaze u velikom broju, beže odande, znači i oni beže i oni se smanjuju, njihov natalitet je odavno gotov. Znači tu se jedna totalna slika menja. Pri tome promenit će se uskoro i ova slika posle nesrećnog rata. Ona će se bitno promeniti zato što ćemo mi najverovatnije ući u tu zonu geopolitičku gde ćemo imati drugu vrstu zaštite vrlo brzo. Tako da je u ovom trenutku trebalo zaista stati. Jer je ovo u stvari najgori, ali istovremeno i najbolji trenutak za srpski narod kad se ovaj tragičan i užasan bratoubilački rat u Ukrajini, u stvari to nije rat bratoubilački, nego je to rat američke administracije sa Rusijom, kad se on završi, dole će se neke stvari izmeniti. To svi znamo. I sad je trebalo čekati. Međutim, strukture u Beogradu koje su dobile užasne količine novca od servisa napolju, na drugoj strani zapadne Evrope i Amerike, žure, apsolutno žure da se otarase Kosova. I to je ono što je velika tragedija. Oni žure, oni su sve da predaju, predaju, predaju brzo. Ostalo je još samo školstvo. Ostalo je još samo školstvo. I to je svaka čast ljudima u školstvu koji se drže i koji pokušavaju da to, kako da kažem, se to sačuva, posebno se sačuva na našem jeziku i da postoji neki trag Srba, jeli, tamo. Međutim, kažem, mi nismo ni svesni da će se jako brzo situacija totalno promeniti. Ovaj nesrećni rat doneće veliki preokret u toj zoni. I sada, sad i samo sad je trenutak da se zaustavi sve i da se kaže zamrzavamo, gotovo. Zato što sad, ako se sad sve preda, pokloni, opljačka, mi posle mnogo, mnogo teže uz neke, opet će biti rat, jel onda dole, a ovako prosto geopolitički odnos snaga će se ubrzo promeniti. I ono što je ostalo srpsko, to će se tako brzo revalorizovati, to čak i Albanci znaju. Oni to znaju. I sad da vam kažem, ja nisam neprijatelj nikoga, nijednog, ima dobrih ljudi u svim narodima. Kad sam odlazila da gostujem, evo završit ću odgovor na vaše pitanje ovim, da vidite da u meni nema ni mržnje ni ničega, ja samo kao Srpkinja poštujem naše vrednosti. I onda je na toj ljudskoj liniji su se mnoge stvari rešavale. A onda sam jednome posle, pošto sam videla da taj nije loš čovek, jednom sam mu prišla i rekla, znaš šta će ovde dole da bude? On opet onako zine, znate, otvori usta, gleda me. Pa rekao, pa tu, pa bon stil odlazi. Kako odlazi? Pa odlazi, Bosni nemaju para više. Ko će to da održava? Oni nose hranu, vodu svoju piju, ne piju oni tvoju vodu s Kosova, oni piju ili iz Albanije, oni piju svoju vodu iz Amerike, oni jedu svoju hranu, oni donose svoje čokolade, oni ima donose sprejeve za noge iz Amerike. Šta, koliko sve to košta? On me gleda onako zabezeknuto i ja mu kažem, odlaze oni, nema para više, ta velika sila više nema para. A on pita, a šta će da bude? Znate, onako malo, taj je bio malo naivnije. Ja kažem, slušaj, ne znam ja šta će da bude. Ja sam sitna, ništa ja ne mogu da znam. Ali ako mene pitaš šta sam ja sanjala, ja sam malo se šalim, rekao, tu će Kadirov da dođe da vežba svoje. I tako, pa možda je tako, rekao. I tu se završio razgovor. Sad on to dalje priča. Znači, geometrijska progresija. E pa da vidimo, što rekao Čakotin, i mi znamo da pustimo naš psihološki rat. Da, pomenuli ste malo pre i tu promenu u svetu koja nam dolazi. Koliko se svet zaista promenio u toku ovog rata i sve to? Jako se promenio, jako se. Evo ja sada nevoljno, prvi put nevoljno idem u Francusku, moram da radim tamo, držim predavanja barem 2 meseca. Na knjiga treba da mi izađe.
I tako prvi put u životu nevalj. Neću ni da idem u Pariz, idem na obalu gde je moj suprug ima kuću. Jako se promenio. Ja kad sam videla, ne samo da se promenio, pa sad to su ljudi koji su strašno dobro živeli. Oni vide da dolazi siromaštvo, da dolazi beda, da dolaze sankcije. Sankcije, znate. Evo sada moja porodica mi je iz Rusije poslala sliku kako izgledaju ruske radnje. Ne mogu sad da vam to pokazujem, mislim, glupo je, namerno su mi snimili sireve. I to su francuski sirevi, znači bez veze, ali mi nismo materijalisti, ali su mi poslali to namerno, zato što su rekli sankcije uništile Rusiju i tako dalje. Meni iz Moskve moji šalju, evo kako izgleda radnja, puno sve. Ali, zato u Francuskoj počinje da nestaje. A znate šta znači, to je jedna ponosna nacija koja je imala svoju kuhinju, mislim, to je za njih narcisoidni udar, ono, par excellence, što smo mi rekli, posrbljeno. Ja. Ali vidite, to je već ušlo tamo u radnje. To je već ušlo u radnje, to su već packaging je gotov. I sad to je, kako da vam kažem, to je mind control program, to nije, ali... To ne deluje na naše telo, to deluje na naš um, to je mind control program ponižavanja. To je program koji u stvari vas, to je iz ovog, delom monah, delom artičoke, jedan oblik dovođenja, intimidacije, ponižavanja, ubijanja samosvesti, bukvalno jednog izživljavanja na ljudima da opadne psihološki imunitet. To je deo tog programa. Znate, e sad, zašto ste me pitali, ste me kako? Onda ne mogu da voze više, sve je skuplji taj benzin, odnosno dizel. Sad su doneli pravilo za nekoliko godina kola će biti povučena. Znači sad idu kao bit će električna. Mislim, ma neće ništa od tog biti, ali samo oni donose pa donose te gluposti. Pa onda dokle idu ta poniženja, onda recimo oni se sada, nema ulja na primjer. Sad, ne kažem da nema, ali počinju nestašice. Pa ćemo gledati slike da se tuku kao što su se kod nas za vreme sankcija ljudi tukli. Sad neko bi rekao tako i mi treba, nisu reagovali dok smo mi imali sankcije, sve to tačno. Ali verujte, meni je žao, meni je strašno tužno. Jer kakav god je narod, pogotovo što su tamo naši prijatelji, svi ovi koji su bili protiv bombardovanja, ja se samo s tim takvim ljudima i družim, jel? Pa major Binel, pa ovi, pa oni, pa ti svi koji su bili, to je društvo moga supruga, to su svi ljudi osvešćeni bili i u Francuskoj, i u Italiji, i u Španiji, i u Kanadi, koji su apsolutno bili protiv rata na Balkanu, protiv maltretiranja ovih naših naroda dole, protiv bombardovanja. I sad vi gledate kako ih ta svetska grupa maltretira. A posebno ih maltretira tako što uvođenjem sankcija Rusiji šteti samim svojim narodima, a Rusiji ne šteti ništa. Jer Rusija se navikla na sankcije 2014. godine, čim je počeo, rat je tad počeo, jel, u Ukrajini. Oni su od tada videli da su sankcije, pripremili se, počeli da proizvode sve svoje, imaju sve sirovine, znači u Rusiji ništa. A oni kažu, mi ćemo na televiziji, čujete, mi ćemo dovesti rusku ekonomiju na kolena. Pa njihova je sad za malo na kolenima. Tako da, pitali ste me šta je, jako se menja. E onda, menja se, kad se sve to tako promeni, onda se naravno menja i psihologija ljudi. Jer ljudi u teškim uslovima života, znači sad ja ne kažem da će tako crno da bude, ali meni to liči kao na Nemačku tih 30. godina i uopšte Vajmarska republika i ono pre što je bilo i kasnije. I oni će osetiti jedan talas siromaštva koji do sada nisu, odnosno do sada, nisu ga bar 100 godina imali. Osetit će i talas nasilja koji nisu imali dugo, ako izuzmemo žute prsluke, koji će ponovo da dignu glave i ponovo će verovatno vlast da ih tuče. Znači, nemiri će se, i možda i građanski ratovi, proširiti na celu tu zapadnu hemisferu, ako se to uopšte može zvati zapadnom hemisferom, i tu će biti nesreća, tu. Tako da se taj svet jako menja. Vaše pitanje je bilo da li se menja, jako se menja. S tim, evo da završim ovim, što naši prijatelji, kojima je sve to jasno, imaju fantastična medija, njima odajem svaku počast i omaž, nikad ih ne treba zaboraviti. Oni imaju, kao vi, medija u kojima govore istinu.
tu imate Xavije Moreau isto, jedan koji je oženjen Ruskinjom, enoga sada Russia Today obnavlja te ovi konformisti novinari su dali otkaz, a sad dolaze pravi. Pa onda recimo imate Charles Gave, to je jedan ekonomista, mislim bavi se financijama i ekonomijama, je ovaj naučnik, nije običan financijer. Pa onda imate seriju tih izvanrednih geopolitičara, pa i ovaj Pierre Jovanović koji vam govori o, on je Francuz i Srbin delom, koji vam govori o tome šta sledi u svetskim finansijama, jer je nekad radio za JP Morgan i Goldman Sachs, pa se izvukao, živu glavu. Jel? Pa onda imate sve ove naučnike koji, i moja koleginica Bileran, koja je govorila o socijalnom inženjeringu, jedina tamo, baš francuskoj televiziji, ali ona je i pisala, ima i dosta knjiga, izvanredno to analizira, taj totalitarizam koji dolazi, socijalni inženjering, i tako dalje. Znači, imaju jako mnogo medija slobodnih, to hoću da kažem. I to će možda, eto, jedan deo populacije će biti spaseni time, jer oni znaju istinu. Oni imaju holding nekih televizija koje se zove TV Sloboda, TV Liberté. I tu imate zaista te prave ljude. To je jedino ono svetlo što možete u ovom trenutku da vidite. I naravno, evo, ovim još ovo da kažem, u Francuskoj je Makronija izgubila većinu, tako da sada izbija istina. Dakle, imate dve vrste, kakvi su ljudi, s jedne strane se menja ta psihologija zbog bede koja dolazi, a s druge strane postoji otvaranje i stiže neka istina. Imate ta dva koloseka. Jedno je crni, drugi je beli, ali preživaće, znate, uvek citiram Ničea, preživaće samo hrabri i jaki, i to će tako biti. Šta mislite, da li će novo svjetsko žarište biti između Kine i Tajvana? Pa ono je već sada žarište. Ono je već sada žarište, to ne treba ni reći budućnost. Međutim, ja sam, pošto sam ja predavala u Pekingu 2001. 2. 3. godine, išla sam iz Francuske, kao profesor francuski, išla sam tamo i predavala sam u Pekingu, moram da kažem da imam najbolja moguća iskustva iz tog vremena. Ja sam zaista bila tretirana, ne znam, mislim, znali su oni da sam Srpkinja. Ja Kinu iz tog perioda pamtim kao nešto veličanstveno. To kažem namjerno, moram da kažem istinu. Ali ono vreme, kad sam ja tamo predala, ja pamtim kao najlepše moguće. Posle sam vodila i supruga i tako dalje, i ja sam odlazila baš ono često i ostanem po mesec dana, pa opet idem, pa mesec dana. Mislim, to je bilo nešto za mene, neko otkriće. E sada, to više nije ta zemlja koju sam ja upoznala. Ja ću o tome posle nešto reći. Jer Amerikanci su radili. U Pekingu je Bajdenova cela ekipa radila. Mislim, i svi ti sinovi, i njegovi, i ova, i Pelosijevi, svi imaju neke sinove koji su išli u Peking da sa korumpiranim ljudima rade. Oni su tamo radili. Pa i Francuzi. E sad, što se tiče vašeg pitanja, ja sam gledala reakciju njihovog ambasadora u Francuskoj, mislim, ovo ovde nema značaja, gledam te kadrove koji su u velikim zemljama, jer to su najjači kadrovi. Znači, njihovog ambasadora u Francuskoj sam slušala i slušala sam nezvanično ambasadora Tajvana. Tajvan nema ambasadora, to je nepriznata država od strane Francuske, ali eto, imaju nekog reprezenta, eto tako, nekog predstavnika. Srpski rečeno predstavnika. Ja sam slušala i jednog i drugog, i jedan i drugi su govorili o tome da Amerikanci, odnosno da američka administracija provocira rat. I vi znate da su Kinezi vrlo lukavi, prvo i ovi na Tajvanu su isto Kinezi, to je isti narod. Jel? I taj ambasador Kine u Francuskoj i ovaj predstavnik Tajvana u Francuskoj su isto izbegavali da jedan drugog napadnu. Oni su u intervju rekli da će biti teške posljedice ako američka Bajdenova administracija dalje bude provocirala. I samo su govorili o američkoj administraciji, što je dokaz da oni u stvari ne žele rat jedni protiv drugih, bez obzira kako mi poimamo danas Tajvan ili ne. Svakako da na Tajvanu postoje neke slobode, to niko ne negira. Ali istovremeno je to teritorija, još uvek kineska. E sada, da vi odete pa da kažete ja hoću da ovde bude ovako, da ne bude kao u Pekingu, pa čekaj, ta žena koja je otišla, ona zna da je ušla na kinesku teritoriju. Ona to zna.
Znači, to nije smelo na taj način da se radi i na taj način da provocira. Mada je ona htela da svoju karijeru time zaokruži, jer je ona nekada počela karijeru na Tiananmenu, pa sad kao da završi to. Neki kažu da je Biden bio protiv toga, pa ja u to ne verujem. Oni su svi koordinirani i to je bio zajednički dogovor da ona ode i da isprovocira. Jer sve što oni znaju da rade, to je da provociraju. Kao što su provocirali rat na Balkanu, ta američka administracija, ne narod američki, odmah da se razumemo, koji ja poznajem, jer sam tamo neko vreme boravila i imam mnogo prijatelja. Znači, ne govorim o tom narodu koji nema većina, koji niko ih ni za šta ne pita. Govorim o onome što su Mark Twain, Walt Whitman, Arthur Miller znali, zvali sistema, to je security deo, jel, kongres i finansijski lobby. Taj deo američke administracije, i vojni nano kompleks, to je to. Taj deo američke administracije sve vreme na Balkanu je vršio samo provokacije između naših naroda, južnoslovenskih, hajde da tako kažemo, a mi smo Srbi najviše stradali. Zatim između dva slovenska naroda, kao što su Rusi i Ukrajinci, sve to je isti narod, i sad između istog kineskog naroda u dve teritorije. Oni samo to znaju da rade. Oni samo idu i grebu, ta administracija, samo idu i grebu da vide gde mogu da naprave žarište. Jer je, nažalost, američka ekonomija ratna, asistirana ekonomija. Dok ima rata, njima je standard dobar. Kad nema rata, gotovo. S tim što treba imati u vidu da je Jeffersonova Amerika i ova, ajde da kažemo, uslovno rečeno idealistička Amerika, mada ipak nikad nije bila u pravom smislu reči, ipak su oni nastali na genocidu nad Indijancima. Imate to fantastično u kultnom filmu koji se zove Plavi vojnik, Soldier Blue, pogledajte taj film, pa će sve biti jasno. I svi znamo istoriju, ali dobro, možemo da kažemo da je recimo Jeffersonova Amerika bila nešto drugo, i da je i Hamilton je ipak analizirao to na drugi način. Možda kad se vratimo na taj period, ta Amerika je bila izolacionistička. To danas ljudi ne znaju. Ta Amerika je bila, držimo se nas unutar kontinenta i gotovo. Međutim, posle određenog vremena, perioda, našto od vremena Nixona pa nadalje, mada i dobro i ranije, ali ja kažem kad je baš onako učestalo, oni su postali grebator svuda u svetu i počeli su samo od ratova da žive. Pa gde naprave, gde uspe, gde ne uspe. Tamo gde ne uspe, tamo ostane krv. Nigde nisu uspeli. Gde god su intervenisali, ispala je tragedija. U Iraku je tragedija, u Afganistanu je tragedija. Nikaragva, Libija, evo sad Ukrajina, da ne pričamo o našim prostorima. Gde god su intervenisali, a bombardovali su sve zemlje sveta, tu je samo napravljena tragedija. Ali njima je to donelo zamajac, obrtni zamajac vojne industrije. Otarasili su se starog oružja, pokrenuli svoju industriju. Znači, to je jedna, kako da kažem, monstruozna jedna sistemska tvorevina na tom kontinentu, a početna Amerika nije bila to. Ona je bila, u stvari, izolacionistička. Znači, ova nova administracija živi od ratova i oni isto, to je bio odgovor na vaše pitanje, između Tajvana i Kine grebu ne bili napravili opet bratoubilački rat. Jer to je isti narod. To čak nisu ni dva brata, to je isti, mislim, brat i sestra ili polubrat, to je isti narod. Sad, tačno je da na Tajvanu ima više sloboda nego u Pekingu, ali mislim, znate, to jedan se razvija ovako, drugi, mi smo imali bivšu Jugoslaviju u kojoj neke republike su bile razvijenije, neke manje razvijene, mislim, to, znate. Nije to razlog da ti tamo ideš, pošalju neku babu koja ide, da provocira. A oni, nažalost, žive od provokacije. I to veliki deo Amerikanaca to isto osuđuje. Tako da, šta će biti? Tamo je već počela tenzija. Ja ne znam šta će biti, ali ako počne zaista, mislim, te vežbe su već počele, ali ako počinje zaista rat u smislu efektive, onda će to opet, kao na teritoriji Ukrajine, biti rat Kine ne protiv Tajvana, nego protiv Amerikanaca na Tajvanu. I sad, u prilog toga, samo da kažem, da ljudi ne bi mislili da pričamo nešto što nije provereno. Jedan naš prijatelj, Francuz, nam je rekao, pošto je poznavao
čoveka koji je bio dobrovoljac za rat protiv Rusa na teritoriji Ukrajine i on je nama posvedočio sledeće, a ja sam to mislim jednom negde i rekla, evo da ponovim, znači kada dođu dobrovoljci, to je rekao ovaj dobrovoljac našem prijatelju, kada dođu dobrovoljci, bilo da su koje god da su nacije, da ratuju protiv Rusa, prvi koji ih sačekaju jesu veterani iz Vijetnama, Afganistana, Iraka i to su Amerikanci. Znači, i to ne obični vojnici, nego malo više šarža. I oni im kažu, mi se ovde pitamo, mi vas preuzimamo, mi vas vežbamo i vi ratujete pod našom komandom. Onda im uzmu telefone, izbace kartice, stave svoje kartice i kažu sad na obuku. Znači, kada dođu dobrovoljci u Ukrajinu, a to je pričao taj dobrovoljac koji je pobegao posle toga, i našem prijatelju ispričao, iz prve ruke znamo, kada dođu dobrovoljci, njih ne preuzimaju Ukrajinci, nego američka komanda. E to je verovatno isto tako i na Tajvanu. I ova od Zelenskog, umesto da je odma rekao kapituliram kraj, da prestane da gine ovaj narod, pa bi još i... On bi još i dobio neko parčence da vlada tamo, mislim vlada, ne vlada ničim, vrti guzicom i igra na štiklama, ali dobio bi to parčence. A ovi ne bi jadni ginuli. Međutim, on sada, kako poslušao onog čupavog iz Londona, Johnsona, koji mi rekao nemoj, samo ti ratuj, mi ćemo ti dati oružje. On je čak i hteo da pregovara, ali ovaj je rekao nemoj, ti ćeš pobediti, da misli da može da pobedi, on zna da ne može da pobedi, a zna da Amerika ne može da upotrebi sve svoje na toj teritoriji. Znači, on zna da Rusi dobijaju ovaj rat i on dalje nastavlja jer je uzeo vile, pare i tako dalje, šetka se po svetu sa tom svojom grupom, oni su milijarderi. A da je to prihvatio, ostao bi tamo nekakav činovničić tog dela jednog ka zapadu, ovako njegova sudbina je da će morati sutra da beži u te svoje vile, doduše njemu će život biti lak jer on ima veliku imovinu, ali on će morati vjerojatno da napusti to, gotovo je, znate. Znači, toliko je glup, a to samo pokazuje da on u stvari ni ne voli ukrajinski narod. Jer da ga voli, on bi rekao, ostajem tu, kapituliram, spasavam da dalje ne ginu, bit ću vladar ovog delića. Ali on, pošto ih ne voli, on zna da će morati da beži, živeće negde, verovatno u Delaware-u, gde se peru pare, i tako, on će pobeći. To je sudbina. E, to je bio odgovor na naše pitanje. Ista je stvar na Tajvanu, ako izbije efektivni rat, pravi rat, sad su vežbe, ako izbije zaista, onda će to biti rat protiv američke agenture na Tajvanu, a ne protiv Kineza Tajvanaca. Da, i onda bi, kao što ste rekli, vezano i Zelenskog, da je po meni on najveći gubitnik u ovom ratu, isto bi tako bio i predsednik Tajvana najveći gubitnik kada bi ušao u konflikt sa Kinom. Apsolutno, nema predsednika Tajvana, to je neki reprezent njihov, jer oni nisu priznata država od većine zemalja na svetu, ali to je tačno ste rekli, on je svestan toga. Zato je on u tom francuskom mediju, gde ja sam slušala njegov govor, on je bio vrlo uzdržan. On uopšte nije napao Kineza, on je sve vreme pričao da je tragično to što Amerikanci provociraju i da će oni morati da odgovore, i to znate, onaj govor zamagljen, ali nije nigde se sukobio sa, isto je to i kineski ambasador, isto tako, vrlo, vrlo rezervisano govori. Oni su i jedan i drugi svesni da tamo američka administracija grebe, namjerno kažem tu ružnu reč, da napravi novi rat, novo žarište. E sad vi možete da pitate zašto oni sve to rade. Rat tamo, rat ovamo, rat onamo. Pa zato što se sutra reći sve ljudi propalo zbog rata, a u stvari nije propalo zbog rata, nego je propalo zbog krađa bankarskih lopova o kojima ja stalno pričam, jer oni su ojadili ovaj svet, oni su sve pokrali, sve su banke manje više u propasti, mada štampaju dalje pa se tako veštački drže, ali štampanjem dalje novca narod sve više siromaši i na kraju će narod doći do totalne bede zbog tog štampanja i onda će reći, e pa bedni ste zbog rata, a nije zbog rata, nego je zbog njihovih pljački. A da vas pitam, ja se izvinjam, a šta je krajnji cilj tog zapada recimo prema Rusiji? Da li je to Sibir, da li je to kontrola na celom ruskom teritorijom, da li im je cilj da unište pravoslavlje? Kako biste vidite,
Jedino vreme kada je taj politički zapad, ne govorim o humanom zapadu, jer zapad ima jako dobre elemente u nauci, kulturi i tako dalje, to su, pa što bi ja otišla da živim u Francusku da nisam našla nešto dobro tamo. Jel? Ja govorim o ovom političkom, ovo su službe, ovo je manjina terorista, oni u stvari terorišu čitav svet, o tome govorimo kad govorimo o zapadu, da budemo jasni. Gde pa spada i Japan, jel, koji je Kobajagi zapad. Jel. To je ta strukturice neke. Jedini period ruske istorije, kad su oni Rusiju prihvatali, je bio period Jeljcina. Znači, kad je Rusija bila nikakva, slaba, rastrojena i opljačena. I sad ću reći nešto što retko kada kažem, možda sam samo jednom to negde rekla, možda i nisam, pošto često kažem da mi je deo porodice u Rusiji. Jedan moj rođak je bio, on više nije živ, ali njegova zaostavština je tu. On je bio direktor ruske televizije za vreme Gorbačova. Ja sam bila dete i tada smo mi redovno išli u Moskvu, to je naš deo naše porodice. Posvađao se sa Gorbačovom onog trenutka kad je video šta ovaj radi. Da je počelo iznošenje, pljačkanje i tako dalje. I onda je, Gorbačov mu je onda dao otkaz, otišao je sa televizije, znate što znači biti direktor ruske televizije, sad povete to, mislim, Rusija je kontinent, a ne zemlja. I on se tada posvađao i osnovao bio neki svoj radio i tako dalje, ne dalje struktura. Kasnije ga je ruski predsjednik proglasio akademikom Ruske Petrogradske akademije, jer je radio na nekim stvarima tamo, u domenu kulture, tako kažemo, više ostavio je taj politički deo. Ali ja iz tog perioda znam kako je pljačkanje bilo. Niko nije bio zadovoljan sovjetskom Rusijom. Zna se da je to bilo, oni su imali fantastično školovanje i ovaj kosmički program, ali ekonomija nije mogla da izdrži neke stvari, tako da zaista je patio narod, to je bila jedna akumulacija i svi su oni hteli neku promenu. Ali ta promena, i svi su je podržali, u stvari tu perestrojku su svi u suštini podržali. Međutim, u jednom trenutku, kao i kod nas 2000-te, znate, odjednom vide da to iznose sve, iznose zlato, iznose, dobro, Rusija ima zlato kako hoćete, ali krenulo je, pljačkaju napolje, izlazi i tako dalje, i onda dolazi to vreme Jeljcinovo koje je totalno ojadilo ne oligarhe, nego ruske babuške, narod, i to je vreme kada je taj politički zapad najviše voleo Rusiju, jer ona je bila slaba, nikakva, rastrojena, opljačkana. I počeli su tamo da imitiraju, kao imitiraju zapad i šta je, znam, mislim, mimetizam bez veze. Čim se Rusija oporavila, ne samo geopolitički, kako mi pričamo, nego ekonomski, znate, ipak je došlo do nekog, pazite, tamo porodica je jako zaštićena u Rusiji. I dan danas, bez obzira što je, nije bogata zemlja i ne žive bogato kao što su donedavno živeli na zapadu, ali recimo porodica je zaštićena. I za svako dete se dobija novac i tako dalje. Na planu porodične politike je puno urađeno. I sad, tu je zaista došlo do nekih jačanja i onda su ljudi shvatili da, dobro, bilo je i romantizma nacionalnog i svega. E, čim je to krenulo, taj politički zapad opet protiv Rusije. Jer njima ne odgovara da se Rusija stavi na noge. Samo ako je slaba, ako je rastrojena, ako je imitaciona zona, ako je Eurosong prodre tamo i te razne budalaštine, ako to prodre, ako treći pol prodre, to je onda fino, to je naš partner. Kad Rusija ima svoju tradiciju, to su svi slavenofili pisali, a slavenofile su čak Francuzi proučavali. Herzen, Solovjev, Leontjev, Tolstoj, Dostojevski, Florenski, to su genijalna imena, ne morate se s njima složiti, ali to postoji, to je jedna antropologija. I oni su govorili do neke mere, mi jesmo Evropa, prihvatamo sve ovo, čak sa Francuzima su imali odlične odnose posle ovog Petra Veliko, tako da postoje taj odnos dobar. Međutim, i njihove carice su bila, carica je bila okrenuta manje više tom zapadu kulturnom i tako dalje, ali neke stvari ne možemo da prihvatimo, jer to nije u našem duhu, to nije u našoj tradiciji, to nije u našoj antropologiji, to nije u našim običajima. E onda, kad to tako krene, onda svi ponovo, oni su vagari, oni su zaostali, evo ja sad sam gledala na francuskoj televiziji, smeju se,
Rusima, Rusi su varvari, Rusi su zaostali, Rusi su sujeverni, Rusi gataju, oni imaju proroke koji im kažu da će pobediti. Šta bi tek nama Srbima rekli sa Mitrom i Milošem i kremaljskim proročanstvom? Uzgred bude rečeno, sve što su pisali ostvaruje se. Zatvaram zagradu. Ja dalje neću, ne mogu naučno to da analiziram, ali faktualnost je tu, sve što su rekli ostvaruje se. Mislim, tačno se tako dešava. Od Sirije, Turske, Balkana, sve. I šta bi te gama rekli? I onda su rekli, pa mi imamo svoju tradiciju, ostavite nas na miru, do ove mere mi jesmo i Evropa i delom je tu i Azija i Evroazija, ali život može biti ovakav, ali držimo do ovih vrednosti. E, ne, to nije moglo, moralo je sve da bude na isti način. Svi da jedu istu hranu, svi da slušaju američku, neću reći muziku, to nije muzika, nego to neko lupanje, udaranje, ritmičko. Svi da se... Svi da prihvate, pa neće ljudi, neće, to je smrt, to je nagon smrti, nivelisanje, uvijek nagon smrti. Pa i Evropa je imala velike vrednosti u razlikama. Najlepše u Evropi su bile razlike. Ujedinjeni smo u nečemu, ali različiti smo. Ovaj Italijan, onaj Španac, onaj, što su Brisel sve hteo da porobi, da svi budemo roboti i da ličimo na svi ko isti pacovi, svi smo isti. Pa to vidite po Eurosongu. To je najbolja metafora. To je najbolja metafora. Ja sam pre 2 godine upalila televizor, jer to ja ne mogu da slušam uopšte, ali ja rekao samo da vidim ovu smejuriju. I onda čujem neko vrištanje tamo u mom komšiluku i izađe neka bakica i kaže, ja sam mislila da su te pesme kraće. Kaže, traje pesma 2 sata. Rekao, gospođo, to je više tih pesama. Ona je, kaže, pa ne, to je jedna. Žena mena pojma, bila je sve isto. E, to je ta istost. Istost je smrt. To svi mi znamo u biologiji, u medicini, u psihologiji, u psihijatriji, pa u politici. I u duhovni. Istost je smrt, jer Bog je dao razlike. Sad, oni neće te razlike na ruskom kontinentu i onda udri propaganda, Rusi su barbari, oni su sujeverni. I to sve piše, taj Mondi Figaro, velika štampa piše. To je strašno, jer sam rekao što su ovi ljudi normalni, jer to je ipak neka veća štampa bila. Onda videli ste to degradiranje, dobili su zadatak da tako pišu. Pri tome nisu pisali da Biden se rukuje u vazduhu i da ne pričamo sad dalje šta priča o vanzemaljcima, priča o čoveku na mesecu, lupeta koji ješta ima salatu od reči, on ne može da skrpi jedan govor. Ne, oni su pisali protiv ovog čoveka i onda Rusi su varvari, oni nas ne razumeju, eto oni ratuju, oni brane. Pa čekajte, posle rata koji je počeo na istoku i posle onih jadnih ljudi koji su izgoreli živi, sporazume u Minsku Francuska i Nemačka nisu garantovali. Oni su namerno pustili, kaže, Kijevu to nije odgovaralo. Pa da, ali vi ste bili garant. A Kijevo je sigurno više odgovaralo taj sporazum u Minsku nego ovo sad što se dešava. Znači, direktno vlast Nemačke i Francuske tadašnje je kriva za ovaj rat. Oni su to izazvali. I sad, naravno, ta propaganda je jeziva. Tako da, ja se borim protiv te rusofobije, to je naziv knjige Igora Šaparevića, a i Solženjicin je jako mnogo o tome pisao, na zapadu. I zato ću biti ako uopšte bude bila Evropa postojala do 2024. Ja sam na evropskim izborima. Mi imamo ovo što sam u Srbiji, ne vredi ništa. To će sve da prohuja sa vihorom, da ode u prašinu. Tako mi ćemo tamo uraditi na to, jer velika je grupacija u parlamentu evropskom koja se bori protiv rusofobije. Jako velika. I to je jedino to što je sada dobro. Takva je sada u Italiji. Trenutno, ako se ne, vidjet ćemo šta će biti u septembru, da li će ovaj Meloni da dobije ili ne. Kakva god je, ona je protiv te rusofobije, bez obzira na sve druge stvari. Oni su ti koji su rekli trebalo je da osigurate da ne dođe do ovog rata. Vi ste bili garant sporazuma u Minsku, a ne sada da popujete. Tako da ćemo mi učestvovati u toj jednoj grupaciji koja će revalorizovati rusku sliku u Evropi. Jer ja volim Evropu, a za Rusiju ne treba pričam. Tu mi je negde i koren. I nama, jesam Srpkinja, ali imam tog jednog pretka. Znači, meni je strašno stalo da taj split koji su napravili,
da, ovaj, da odvoje sve što je bilo evropsko od Rusije i da proglase Ruse za varvare i za, ne znam, Mongole i osvajače i već kako tamo lupetaju i pričaju, ovaj, da to prestane. I veliki broj naših prijatelja se bori protiv toga. Tako da, evo, time da završim, svi naši prijatelji u Evropi koji su radili, koji su shvatili situaciju i koji imaju neke poslove sa Rusijom, bilo da je u kulturi, u izdavaštvu ili u industriji ili u, ne znam, bilo čemu, nastavili su da krše sankcije. Time sam vam sve rekla. Idite Moskvom pa ćete vidjeti ko je zatvorio radnje. Dior nije zatvorio, McDonald's je Kobayagi otišao pa se vratio pod drugim imenom, parfimerije franske ne zatvaraju, sireve teško hoće da oni kao zatvore tri dana pa stave neko novo. Ljudi se bore. Jer njima ovaj, te vlade zapadnih zemalja stvari uništavaju svoje narode.